Još jedan očajan dan. Dolazi gazdina ekipa na zezanje, a ja umirem od vrućine i radim. I ne znam šta su našli na gazdi. Ma neću ni da pričam kao opasan tip ili kao lepo se oblači, kao puši tompus, je. A niko ne radi osim mene. A i ovaj ovde. Šta čekaš? Sviraj! Miliona, da bi jednom bila srećna ona. Kad tad, doći ću do love. Kad tad, ostvarit ću sve snove. Kad tad, bit će jednom samo moja. Kad tad, bit će srećna ona. Yeah.